Kako gledaj želite? Ovo, aj pogledamo neke komentare. Htjeli smo mi, obično uzmemo na Twitteru, ljudima nađemo nešto, neke da. Kao ovo, ono. Može, ajde. Ali veoma je zajebano kad ukucaš na Twitteru Fox, izađe onaj Fox News. I Mozilla Fox. Da, da i dobro, to... ovo su Fox News. Foxzilla, Foxzilla. Onda smo mi našli neke najgotivnije komentare ispod tvojih klipova na YouTube-u, gdje si ti i ovo. Da, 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 pa to je sigurno sad ovo. Biće surovo. To je zanimljivo. Biće surovo. Fox kompresor. Da. Fox kompresor, jel, ovo... Fox je ostavio drogu. Samo ne zna gdje. Da, jeste, jeste. Puno je tih ovaj, komentara zbog te moje facijalne ekspresije da. I nekog filozofskog stava i onda ljudi uvijek misle da sam haj, a ja sam zapravo... U stvari si brate, vjerujem, haj na nekom drugom nivou. E, normalna persona ovaj, naš... Fajest, zapravo. Da. Slušaj, ja kad te toviram, pustim Foxa, brate, kad je gostovao kod Hane, on je Adrović, mm-hmm. i slušam, brate, mislim sto puta te, bro. I ne možda li smorite, bro. Fox, nača glava na svetu. Pa nije. Audio video. Bro. Nača glava na svetu. Nije baš na svetu, ali recimo u Evropi. Skromno, brate. Skromno, skromno. Skromno, skromno. Dobro, aj pogledamo sljedeći ovaj, komentar. Završao ti bit, što je zašao? Još jedan? Pa ne, ovaj, šta? Gotovo je, ovo. Urađe, bolje od autoputa. To ti je bilo na Balkan Info, brate. Ajmo, pozdravimo jednim aplauzom ovog gospodina. Na nekom Mrkonjiću, sranje, stižem pre roka. Koridor, brate. Koridor, bolji nego koridor. Ajmo dalje, da vidimo sljedeći komentar, brate, baš su bili genijalni. Da, neki. Ovo je genijalno. Koliko ja prožijam ljudima inspiracije. Na ulici se čude koliki sam filozof, napisao to, ali kao, a filozofi se čude koliko sam ulica. Da, to je moja Explain floskula. This. To je jedna moja floskula, ovaj... Pa znaš šta, ja sam uvek terao kontru. Kad sam išao na fakultet, tamo sam odlazio naš ono, u trenerkama Air Maxu, a što je malo neprimjerno za filozofski, tamo su moje kolege, znaš ono, kako se obrata, Martinke, da? Zulufi, onako hegelovski neki stil, razumeš? A ja sam ono ulično bio. I onda je ovaj, njima to bilo, ono, kako bih rekao, malo trn u oku. Iako sam ja uvek bio ono, tu spreman da im doskačem što se tiče intelekta, ali s druge strane na ulici, kad bih htio malo nešto da isfilosofiram, razumeš, ljudi bi me, ovi moji banditi gledali bi me čudno, znaš, kao... Vi ga ovaj! Vi ga ovaj! Vi ga ovaj! Tako da sam bio razapet između ta dva sveta, pa sam ovom rečenicom objasnio, znaš. Na ulici se čude koliko sam filosof, a filosofi se čude koliko sam... Uzeti si malo odavde, malo odavde i dobitna kombinacija. Pa, storytelling, da. Je li imamo još to je to, neki komentar? To se zove braćo, analogija. Da pustimo, pogledamo. Aj, jevi ga, sad ja ću, ajde. Gospodine Fox, da li ste vi možda kompresor? A rekao si to. E, morate kod oftalmologa, ljudi. Lik diše kao da ima dva helta. U stvari je to bio ket, ne? Ja nisam čuo. Pisalo je, gospodine Fox, da li ste vi možda kompresor i dole u riponu naš odgovor na komentar, diše kao da ima dva helta. To kad budemo radili zajedničku pesmu Fox Fit Panda, ovaj, pod imenom Nestaju mi helti. Prašim bundu. A da, prašim bundu. Šta to radiš, vagabundu? Prašim bundu. Prašim bundu, batice. Ovaj, da pa znam nekako ljudi ovaj, uvek tako zadenu neku etiketu kad se neko malo probije, ja sam to već pričao, jel? Tako da sam zadovoljan s tom etiketom, simpatično mi je, ovaj, ja znam najbolje šta radim i da li radim i u kom obimu, tako da ovaj, šta više, možda je nekad bilo i opravdano da budu takvi komentari, ali sad sam se okrenuo malo sportu, vežbanju, teretani i hoću da... Ovaj, i Counter-Strike-u. I Counter-Strike-u. Ne, hoću malo da naš, ovaj, dignem taj trap još na veći level, a mnogo je bitno da ovaj, artist i dobro izgleda da vodi računa o sebi, tako da je sve to jedan zatvoren krug. Nisam obraćao pažnju na taj segment priče i sad gledam malo to da popravim. I da se popravi. Može. I da se popravi. Da se popravi. Može. Je, je li to? Je li ima još tih komentara? Ja mislim da, a? Šta se dešava? Možda ima 100%. Ima još jedan. I dosta, nećemo više. Legenda kaže da je ovaj desno u Boss Duxu nikad nije probao LSD. Tu si bio na Balkan Info isto sa Surilom. Da, jeste. Legenda kaže da nikad nije probao LSD. Kako si inspirativan ljudi? Pa ovaj, to kad sam radio u Silikonskoj dolini, u Microsoftu, onda smo morali tamo po defaultu da se ovaj... Da uzima malo LSD, ali samo u mikro količinama. Da se otvore tako, te... Da se otvore te... Čakre, da. Čakre, vijuge, ovaj, i... Ti putevi gospodnji, da.